Gospodine Potiću, imamo lepe vesti, jel tako? Da, imamo lepe vesti. Juče je bio održan upravni odbor u Fondu solidarnosti, čiji je predsednik upravnog odbora naš predsednik grane sindikata Nezavisnost. I odmah nakon sastanka mi je javio da fond raspolaže sa novcem koji može da isplati 186 radnika. Tih 186 radnika svi su izvršili prijavu kod mene, odnosno meni su dali punomoćje. Ostatak radnika, preostali deo radnika, a njih je 255 ukupno, primit će u toku novembra. To je sad što imam tu informaciju. Koliko je kod vas ukupno prijavljeno, ajmo da podsjetimo? Ukupno je prijavljeno 256 radnika, a ostatak je na nekom drugom mestu prijavljivalo i to, koliko znamo, uz naknadu, a ja i kolega Marinković Vladica sa još par kolega iz firme smo to obrađivali bez dinara naknade. I za 186 radnika će sada biti isplaćena sredstva, odnosno potraživanja, u kom iznosu? Ko ima pun fond časova, to iznosi 188.760 dinara. Će dobiti svako od njih? Svako ko ima pun fond časova, 9 meseci unazad, znači 9 minimalnih zarada. Ali ima neki radnici koji su samovoljno ranije napustili posao ili su dali otkaze, našli drugi posao, oni će primiti srazmernu sumu novca. Svako će dobiti rešenje upravnog odbora na kome stoji na koji iznos ima pravo. Koji je krajnji datum, da kažemo, kada će dobiti oni novac? Krajnji datum je 10. oktobar. Možda bude i ranije, ali najkasnije do 10. oktobra za ovu grupu ljudi od 186 radnika, za preostalih 70-ak bit će u toku novembra. Dobit ću naknadnu informaciju kad bude održana naredna sednica upravnog odbora.